Gde vam je ovde stanica, gospodine zastaniče? Bili smo na moru, pa su nam ukrali odela i pare. Kuća nam je daleko, daleko. Tamo, daleko! Tamo vam je stanica, tamo! Ali ste pokisli, svaka vam čast. Nije to ništa, kako ćemo tek da pokisnemo. Svakakvog li naroda ima na ovoj kugli zemaljskoj. Ali ko zna kako mi izgledamo u očima drugih.